postoje manje, sve je bilo dobro. Gopsi, jesi dobro, brate? Gopsi, je. Gopsi. Gopsi. Se poraću na tu kameru, brate. Evo više dva medijata. Je li ovo Goxy Propane style, brad? Ovo je samo pain style. Pain style. E, ali realno mogli bi pojaš jedan koktel pa spadu, brad. Imamo vremena, a? Već popreš još jedan, brad. Koji? Koji ćeš, brad? Kisela voda. Egzotik. Egzotik? Hoćeš kiselu sa guaranom, brad? Jeli? Mrtvo, ajde kiselu vodu, brate, još jednu. Evo, Paja će ja popije. I se živi, evo. To je smešno, brate. Čuj stvar, ja, čuj stvar što ide sad, ja. Ja, ajde, čekam, brate, čekaj, vodi. A koga čekaš ja popio? Kako si, brate? Si živ, je? A? Pogledaj me, je. Aj, podigi glavu, je. Podigi... Podigi glavu, buno. Kako se radio? Ništa neću reći. Ovo je Goxy Propane style. Ovo je poračenje suze noći, da se ne smešam.